Nisu štedili reči kako je kao plamen odjeknula vest o tome da je Miljana Kulić trudna sa Nenadom Macanovićem bebicom, mnogi su ostali bez teksta s obzirom na njenu prošlost i odnos sa Lazarom Čolićem Zolom, koji je takođe učesnik zadruge zajedno sa njih dvoje. Ovim povodom kontaktirali smo rođaka Nenada Macanovića bebice koji je prokomentarisao sva aktualna dešavanja između ostalog njenog rođaka i Miljane. Kada je reč o trudnoći, ostao je šokiran pa je rekao: "Video sam ti jutros, nemam komentara. To je dno dna. Ne mogu sve žene da stavim u isti koš, ali je ono dno dna. Ma koja ljubav? Ako je ona ljubav, ne znam šta je ljubav. Verujte, njena majka i Miljana su njega tako namestili da bi se ona udomila. Obrukao je majku, oca i dve sestre za mene i nas, zgadio mi se. Niko nije bio za razvod osim njega. On je autobuse prokockao. On je uzamio 100.000 evra koje je njegov otac vratio. Pa kakva si ti majka da dođeš u zadrugu i ostaviš dete, da bi se svađali ostalo, da bi sada bila uspješna baba? Ništa, ona nije bolja od Miljane, a ni Miljana od nje. Kakva majka, takva ćerka. Laže da je kupio taj stan na Altini, laže sve, rekao je rođak. Što se tiče njihovih svađa, Macanovićev rođak je dodao: "Više me i sramoti gledati, to je jedino što mogu da kažem. Da je došao sam, ne bi bio komentarisan u lošem kontekstu, ali pošto je ušao sa D i krmačom, čovek sa 32 godine, dvoje dece ima, da je njemu preče da ostane 3 dana sa D, ne mogu da shvatim kakav je on čovek."